Ćao svima ljudi, dobrodošli u treću epizodu Minecrafta. Čekajte mi to. Samo da stojim. Eto ga. I idemo sa videom. Samo da nađem. To sada ovo. Evo moje prve kuće. Da sam pravio ovo, kako se zove, moderne kuće. Pravimo tako. Uzmete bilo koji drvo. Ako kad izdraste drvo. Hoću brezu jer ona mi je najljepša. Malo još ovo. Tako. 3. Znači, sve ćemo prvo uraditi, sad krov, ja ću narandastu. Lijepa je narandasta boja, pa je i to ako hoćete. Kako će ovo izgledati. Idemo ovako. Ovako. Sve ovako radimo i završit ćemo. Tako. I sad uzmemo isto narandastu boju. Ovako postavite. I vidite kako će vam lijepo ispati kuća. Znači, ja sam ovo lijepo mi kuća ispala, pa hajde da snimim ovakvu kuću. Nije nakav, ali me popratila da snimim modernu kuću.
Znači nije ovako trebalo. Znači ovo sam, sad sam malo drugačije to uradio. Znate šta ćete postaviti u sredini? Ovako izrujte sve. Ovako. Ovako i ovu sredinu. Te uzmite ovo i ovo. Sad ovako postavite, ovako i ovako. Uzmite ona vratica. To će biti za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem. Ćao!